Pomaže Bog, dragi moji, opet se gledamo, nekome na radost, a nekome na žalost. Danas imamo jedno zanimljivo izlaganje, predavanje, pa ćemo ovako kao i obično u jednom zajedničkom uzajanom druženju da pokušamo da razgraničimo dakle, neke stvari. Samoopravdanje ili ti samopravdanje. Mislim da tema zaslužuje pažnju, pa hajmo da vidimo dakle, gde će ova današnja priča da nas odvede. U suštini, mislim da je problem gorući, tekući. Mislim da je nešto sa čime se manje više svi susrećemo i mislim da smo veoma kao ljudska vrsta, dakle ovde ne pretendujem na neki nacionalizam, nego baš kao ljudi, da se svi pokazujemo veoma labilni, veoma nestabilni, prevrtljivi, promenljivi, ali najpre kao lomljiva bića. U suštini, na ovom mislim testu padaju i mnogo veći ljudi sa mnogo većim darovima, mnogo većim umovanjima, intelektualnom svojinom, ako ćemo tako, i sa darovima, dakle, od Boga. Primetio sam čak i po nekim, po zapisima teško, ali po nekim videozapisima mogu da se i kod velikih ljudi pojave onako neke odsečne reakcije koje nas negde onako raslojavaju, otkrivaju kao ljudi. I naravno, to ne mora da nas definiše, ali u dimenziji samoopravdanja vidi se da, odnosno, pokazuje se veliki znak pitanja koliko smo mi, koliko služimo istini, šta god, dakle, kad kažem istina, tu mislim i na pravdu i na druge vreline, ili koliko služimo svoj sueti. Sueta je neverovatna stvar, neverovatna dimenzija. Dakle, to je stvarno fenomen kako se u najmanjim stvarima možemo pokazati do tančina, makar i fragmentarno kakvi jesmo. Ovo je ujedno dakle, prozivka i za mene, jer ja dobro isto poznajem svoja ludila. Dakle, kakvi smo mi u tom jednom spektru. E sad, svako ko je i ole pošten prema sebi, može da napravi neku vrstu, a ja ću reći tako, jeftine jednačine. Dakle, kad god se nađemo pred nekom vrstom izazova u nekom događaju, u nekoj interakciji, u nekom primeru, i sad izbije u prvi plan to naše pritajeno samoljubivo, negde naravno i nije pritajeno, ali pričam za ljude koji možda i rade na svom uzdržanju, na svoj sujeti i tako dalje. Prvo što je uočljivo je dakle, da li je sad to po nekoj inerciji ili lukavosti, prefriganosti bića, mi pokušavamo tamo gde nema ljubavi da racionalizujemo svoj greh, dakle da nađemo opravdanje zla, odnosno u smislu zašto smo reagovali u nekoj stvari. Sad, naravno, treba u startu razgraničiti pojmove, dakle, da nije ni svako samoopravdanje nužno delo sujete, o tome ću posle finiširati, ali ovde namerno aludiram, dakle, prvenstveno na one tanane, dakle, one istančane, gotovo nevidljive nijanse koje nas tu, dakle, negde razotkrivaju. I kao što rekoh, dakle, pokušavamo i naravno pred drugima to možda i može da bude uspešno, ali pred sobom veoma teško, veoma upitno, osim ako nismo toliko ljubitelji svog ludila, opravdavamo, dakle, stvaramo alibi za svoje devijacije. Ako, dakle, krećemo od sebe, ponavljam, stvara se alibi. Mi pokušavamo igrom sujete, igrom straha, igrom kompleksa, možda neke blage paranoje, pošto znate šta, svako od nas sebe želi da vidi maltene kao ikonu, kao neko savršeno biće koje naravno još nije ni dostigao, nego eto, svako ima taj, manje više, svako ima taj neki kompleks, dakle da se predstavi u tom svetlu i sad kad dođu do tih grešaka u koracima, prvo što se radi stvara se, dakle, opravdanje.
tog postupka. To je ta racionalizacija svog promašaja. Uradio sam to i to, jer se desilo to i to, jer me nateralo to i to, jer je ovaj drugi uradio to i to. Na primjer, to je recimo jedna dimenzija. S druge strane, pošto polazim prvo, dakle, od sopstvenog našeg ja, unutrašnjeg iskustva, to može biti, sigurno ste već do sad primetili, da neko opravdava neki svoj postupak, loš postupak, zato što se poredi sa gorima od sebe. Znate, danas, recimo, ne moramo sad da se držimo nužno nekih akademskih, elitnih i već kakvih krugova, jer i tu je sujeta neke svoje vrste, nego, recimo, imate, otkud znam, ljude prosečne, radničke svesti koje, praveći, poredeći sebe sa, recimo, ljudima koji vise po realitiju i tako dalje, oni uživaju u tome da ne bi morali da, izvinjam se, da ne bi morali da rade na sebi. Znate, lakše je ovako kada vidiš da ima neko još gori od tebe, da se tešiš da je tebi još i dobro i da to što radiš nema takvu težinu i da nije toliko strašno u poređenju šta rade drugi. Znači, ponavljam, to može biti bilo šta. Ja sam sad lupio reality, ali može biti, otko znam, neko ljudi koje poznajete. Može da bude, otko znam, sad recimo vreme posta, neko sad sebi traži onako alibi za neki neku grešku i sad pravda to svoje, pa nisam ja kao oni koji jedu pečenje ili psuju ili osuđuju, ja mogu malo ovog, malo onog, malo čokolade, malo mleka, malo ću da izogovaram ako uspod stigne, nije to ništa strašno u poređenju, rekla sa kriminalcima. Tako se, da kažem, ta od naša odgovornost relativizuje, dakle, postaje maltene nebitna jer se tešimo, dakle, na ovaj način. E sad, recimo, kad je u pitanju ova problematika samoopravdanja u svetu drugih, stvar vam je već jasna sama po sebi. Šta je tu u fokusu? Čuvanje reputacije. Čuvanje, dakle, dobrog glasa o sebi. To je ono što sam ja već u bar jedno 30 izlaganja pomenuo. Dakle, šta će selo reći, šta će drugi reći. Dakle, nije to prikaz moje slike kakav ja zaista jesam, nego želeći da odgovaram slici drugih koji su izgradili od mene, ja čuvam sobstvenu reputaciju. To je veoma zabrinjavajuće, veoma degradirajuće. Bolje onda, ja volim da odem nekad i onako radikalno, bolje onda okrenuti i ceo svet protiv sebe, ali sa razlogom, ne u nekom onako agresivno buntovnom smislu, nego u kontekstu slobode, u kontekstu slobode, odgovorne slobode. Tako da, ako malo rezimiramo stvari, dakle, traži se opravdanje za svoj položaj, za svoju odluku, pogrešnu odluku, traži se opravdanje za neku određenu reakciju. Znate, mislim, to su sve ovako osetljive, ali negde i degutantne stvari. Znate, ne može se ići, bar ne na duže staze. Niko nije se rodio koji može da prevari sebe. To je velika zabluda. Možemo da prevarimo druge, ali i to je znak pitanja na koliko duge staze. Znate, pre ili kasnije počnu iz vas da progovaraju određeni pokreti, određena mimika, određeni govor. Ljudiva nisu, možda su ljudi naivni na kraće staze, ali pre ili kasnije neko će se pojaviti koji može da vas detektuje, razotkrije ili po daru Duha Božijeg da i razazna ko i šta živi u vama, da li smo licemeri ili nismo. Ako bih sad malo proširio problem u ovom kontekstu, iako možda neko neće misliti da ima sad tu nekih zajedničkih insinuacija, drugi ugao gledanja je, recimo, kad tako posmatrate međuljudske odnose, je, recimo, kako određeni brakovi, prijateljstva, kolegijalni odnosi propadaju, sad, jer, na primer, nešto nedostaje. I sad ta strana koja je možda primetila šta je to što nedostaje, počne da radi na tome. I sad, recimo, ako nema para, on, taj neko, obezbedi novac. Ili ako jedan odnos škripi, popravi odnos. Ili nešto drugo. Nadam se da me razumete. Ali sad ova druga strana kad vidi da je i to zakrpljeno,
da je i to pokriveno, iznalazi drugi razlog da nešto nedostaje. I tako ide začarani krug. Svaki put kad se poklope određeni problemi, dakle u ime čovjek uljublja onoga koji hoće da popravi određeni deo stvarnosti koji škripi, nabasa, dakle, sad na drugi problem. Pa šta je tu ključno? Pa ključno je da nema ljubavi. Ključno je da nema ljubavi, jer, kako da vam kažem, ispada da je ono, ljudima je teško ugoditi. Ili onima kojima služiš po, da kažem, mestu svoje ljubavi, da uvijek nešto nedostaje. Što nije baš pokazatelj neke zahvalnosti, dakle, naročito za perspektivu onoga ko se trudi. Tako da, iznalaze se, dakle, nove optužbe. Pa onda sad, recimo, da malo proširim priču, znači, vi popravite jednu stvarnost, onda ispadne nešto drugo. Onda dolaze nove optužbe, ako je to možda lenjost, za izgled, prigovori za ponašanje. I vi sad sve to popravljate, ali ovdje se ne popravlja ono ključno, nedostatak, a taj nedostatak je, kao što već rekoh, ljubav. Tako da, ovo sam sad ovako možda ubacio malo kao digresiju, ali isto je pokazatelj te jedne naše ljudske psihologije kakvi smo mi. Naročito ako idemo iz tog ugla da mi koji nećemo da radimo na sebi, spočitavamo, dakle, i učitavamo nove nedostatke onima koji se trude. Dakle, mora to da se nekako osvesti i pretoči, dakle, u jedan svoj način postojanja. Da se vratim na naslov teme, dakle, oko samoopravdanja, samopravdanja. Dakle, već sam izložio veći deo stvari, ali ako sad skačemo na biblijsko područje, evanđelsko područje, na lik i delo gospoda i Boga čoveka Isusa Hrista. Vi ako ste malo pažljivo čitali evanđelje, lako ćete vidjeti da Isus se ne pravda, ne traži nigdje alibi, ne dodvorava se nikome, ni običnim ljudima, ni podređenim polugama vlasti, što u crkvenom, što da kažem u državnom establishmentu onog vremena. Međutim, ako ga udare pred prvosveštenikom Kajafom, on se buni. Pazite sad to. Buni se. I sad neko danas kad te udari, klasika je da se ljudi pozivaju, Isus je rekao ko te udari, okrenimo drugi. U smislu spušten gard, ne moraš ništa da preduzimaš. Međutim, na ovoj Hristove reakciji vidimo da stvari nisu crno-bele. I buni se sa razlogom. Danas bi mu neko, da je u pitanju neko drugi sad, da te odala mi u današnje vreme, i ti se sad hoćeš da se odbraniš, neko je toliko isto asketski sluđen, da je sad se i to posmatra da je tvoja pobuna, da nije opravdana, jel? Da je grešna, i zato što je sujetna. Međutim, na Hristovom primjeru ne vidimo baš da je to tako. I Hristos nam očigledno i daje svoj životni model, da i mi pazimo, dakle, kako u određenim stvarima reagujemo. A opet, za Isusa Hrista na drugom mjestu se kaže da je bio kao jagnje nem, odlazeći na krst, na stradanje, kao jagnje nem pred onim koji ga striže. Sad vidite, to su dve radikalno suprotne situacije. On je, dakle, mogao i da se buni sa krsta, jel te, da, kao što se danas očekuje od mnogih, da kad si u nekom problemu, nekoj nevolji, u nečemu što tebe iznutra možda razapinje, da se buneš, da ropćeš, da kukaš, ali ovdje nam je Hristos ponudio i taj drugi obrazac, dakle, da ne moraš uvek da reaguješ. Kao što sam ja već negde nagovestio, dakle, on je mogao i sa Pilatom da se raspravlja, i sa drugima da se raspravlja, i na krstu je mogao da se raspravlja, onako, da kažem, u totalno izranjavanom obličju, ali ne. I meni se dopada i jedan i drugi primjer, jer mislim da nam Hristos pokazuje da naučimo i da nam On da taj dar da razlikujemo dobro i zlo, kada treba se buniti za određene stvari, kada treba oćutati. Znate, ne sad ćutnja u smislu da, jer i ćutnja može biti u današnje vreme naročito legalizacija nekog zločina, ne, nego kada treba ćutati. Znate, ako ste u nekim, da kažem, svakodnevnim odnosima i brzacima gde ste svesni kakva je atmosfera u kojoj se nalazite, ajde kažemo, unapred postavljena kao neprijateljski raspoložena,
Nećete se uvijek, ako ste dovoljno razboriti, nećete se uvijek buniti. Oćutat ćete, ali ne po cenu da proždirete sebe, nego po cenu osluškivanja Boga, šta bi on imao u tom trenutku da kaže. Jer ima nečeg u onoj jednoj izreci, ne znam ko je to rekao, da za svaku reč čovjek se nekad i može pokajati, a za ono oćutano nikad. Naravno, ja bih to mogao da dovedem u pitanje, jer sam rekao da postoji ćutanje kao legalizacija zločina. Kao što i mi danas ćutimo nakon 3 decenije političkog terora i već kakvih nemoralnih vrednosti koje zatičemo manje više na svakom koraku, mi to guramo onako po tepih u stilu nije do nas i neka nas bolje da ćutimo, da ne izgubimo posao, da nešto se ne ogrešimo o nekoga i tako dalje. Ne znam, recimo, sad malo širim priču, ali i po primjeru nekih međuljudskih odnosa primetio sam da tamo gde neko zlurado i bestidno istrajava u određenoj manifestaciji zla prema nekom, da upravo takve treba sablazniti. Danas se mnogi, znate, sablažnjavaju, naročito u hrišćanskoj sredini. Sablazan je ovo, sablazan je ono, kako je neko mogao to da kaže, ili ne daj Bože da nešto popije i opsuje. Posmatraju se neke primitivne stvari, ali upravo za ljude koji su licemeri, njih prvo treba sablazniti. Jer možda i dođu do tog omekšavanja duha da malo fleksibilnije posmatraju stvari. Znate, mi nismo jedna konstrukcija, mi nismo mašine. Mi treba da se pokažemo, ajde ovako, ne ni u dobru, ni u zlu, sad u nekim maksimalizmima i krajnostima, nego da se pokažemo takve kakve jesmo, sa naravno tendencijom da budemo bolji nego što jesmo. Ali ta tendencija ne treba da bude nekako idealistička, maksimalistička, plastična, izveštačena. Nadam se da me tu razumete. Tako da, ajde, malo sam vas udavio da finiširamo problem za danas. Dakle, na ovom Hristovom primjeru vidimo dakle, da samoopravdanje iz Hristovog ugla može da ima dve dimenzije. I obe su pozitivne. I kad se on buni, i kad ćuti. Međutim, odvojimo li se od hrišćanskog ugla, samoopravdanje u današnjoj kontekstualizaciji raznih međuljudskih odnosa uglavnom imaju te primese sujetnog uticaja. Mi treba da radimo na sebi da dođemo do apsorbovanja Hristove ćutnje ili Hristovog uma koji će nam pokazati kada je naše samoopravdanje regularno, afirmativno, blagodatno, a kada je naše samoopravdanje sujetno, egocentrično, manijakalno. Nadam se da je ova završnica uspela bar malo da približi problematiku na šta mislim. Dakle, da stvari stvarno, naročito po pitanju ovako jedne senzibilne teme, uopšte nisu crno-bele. I da nam, eto za kraj, da upravo na ovom temelju razlikovanja koji su motivi našeg samoopravdanja pred drugima, možemo da vidimo dakle, da li su naši motivi hristocentrični, pravdoljubivi ili su megalomanski i iskompleksirani. Toliko za danas. Hvala vam, dragi moji. Hvala što ste sa mnom tu. Hvala što zajedno gradimo ovo mesto. Podržite razvoj ovog projekta, dakle, svojim famoznim lajkom, praćenjem. Preporučite, pišite. Ko može, svaka neka minimalna donacija bi zaista otvorila neke nove mogućnosti za ulaganje, dakle, i u produkciju, i zvuka, i slike, i drugih nekih zamišljenih projekata. Tako da se ne namećem, ne volim to, ali znači svaka podrška, pa makar dakle i, da kažem, deklarativnog tipa bila. Hvala, dragi moji, a mi se, ako Bog da, gledamo u nekoj drugoj epizodi. Nek vas Bog čuva. Pozdrav.